Pre par meseci sam kupio keks bučice i to ceo komplet od 5 do 30 kg sa razmakom od 2,5 kg, znači 5, 7,5, 10, 12,5 i sve tako do 30. I evo posle nekoliko meseci vežbanja sa njima mogu da vam u ovom videoklipu prepričam svoje utiske o njihovoj praktičnosti, o kvalitetu izrade i tako dalje. Ali hteo bih nešto još više da uradim, a to je da uporedim ove, da kažemo, montažne jednoručne tegove koje sam imao do sada i koristio i ove nove hex bučice. Koje su prednosti i mane jednih u odnosu na druge. Dobrodošli na moj YouTube kanal Iron Fitness. Idemo prvo s ovim takozvanim montažnim jednoručnim tegovima. Sa njima vežbam već dugo vremena i mogu da vam kažem da jedina prednost koju sam ja video jeste ta što ne zauzimaju mnogo mesta. To su dve šipke, moje su šipke sa Fi 50, dakle mogu da stanu, mogu na njih da se montiraju ovi olimpijski tegovi. Može dosta tegova da izdrži, težina ovih praznih bučica, odnosno od šipki, je 6 kg, tako da na njih može baš dosta kila da se namontira. I jedina prednost je ta što ne zauzimaju mnogo mesta. I naravno, cena. Cena je stvarno minimalna u odnosu na hex bučice. Sve ostalo je po meni minus sa njima. Pogotovo ukoliko radite više vežbi sa ovim montažnim bučicama i morate stalno da menjate opterećenje, dodajete, smanjujete ploče. Ako neku vežbu radite u različitom opsegu ponavljanja, naprijed krenete s 15 ponavljanja, pa sa 12, pa sa 8, pa sa 6, i morate stalno da dodajete opterećenje ili da skidate opterećenje, to može tako zamorno da bude. Meni se često dešavalo i da preskočim neke vežbe sa bučicama, a često sam i radio s jednom te istom kilažom. Tako da, veoma, veoma zamorno i nepraktično je to često menjanje opterećenja. Tako da sam na treningu češće radio sa vežbe sa šipkom nego sa jednoručnim ovim tegovima. Što se tiče hex bučica, one dolaze kao gotove bučice, ali tako? I možete odmah da provalite njihovu prednost, znači njihovu praktičnost, koju god vežbu zamislite, s kojim god opsegom ponavljanja radite, samo uzmete odgovarajuću težinu, bilo da stoje na stalku, bilo da stoje na podu, kao kod mene, samo se savijete, uzmete odgovarajući par i radite. Znači, veoma je praktično, bez gubljenja energije, možete, dakle, na tom treningu, samo se skoncentrišete na vežbu, uopšte ne trebate da razmišljate o menjanju ploča kao na onim montažnim bučicama. Takođe, s ovim hex bučicama možete da radite i napredne tehnike rada, poput drop setova, koje zahtevaju brzu promenu opterećenja, tri seta, super seta i tako dalje. Dakle, njihova praktičnost je neupitna. Jedina moguća mana može da bude to što zauzimaju mnogo mesta. Uzmete taj veliki komplet od 5 do 30 ili od 5 do 40 kg, kad ih poređate jednu pored druge, boga mi, zauzme vam 3 metra dužine. Stvarno zauzimaju dosta mesta i ako još stavljate na stalak, vama stalak treba da budu od debelih profila cevi, treba da izdrži preko 350 kila, 400 kila opterećenja. Znači, pogledajte koliki to mora stalak da bude. Tako da zauzimaju dosta mesta, na to treba da obratite pažnju. I još nešto što sam primetio, da pošto ove hex bučice proizvode većinom Kina, Kina ih štancuje u tonama, njih kilogram verovatno košta 1 cent. Da ova
ovaj materijal, ovaj PVC, ova neka guma što je, čime je obložen, obložena heks bučica, dakle, da ona možda nije od najboljeg materijala i da kod ovih težih bučica može doći do veoma brzog krzanja te gume. Pogotovo ako bučice spuštate na malo više necivilizovan, divljački taj način, ono, posle vežbe bacate na pod i to, može doći do krzanja, brzo krzanja tih, te gume kojom je obložena bučica. Obavezno, ako imate teretanu u dvorištu kao ja, pod, na pod ne sme da bude betonski, dakle go beton, već morate da stavite neku gumiranu podlogu. Ja sam stavio ovu CrossFit podlogu i probajte da posle svake vežbe bučice spuštate na normalan način na pod. Tako ćete sačuvati trajnost, duže će vam trajati. Eto, to su neke, ajde kažemo, sitne mane ovih heks bučica, inače za trening su vrhunske. I na kraju da još samo kažem cenu, cena može da bude isto ovaj, ona negativna strana heks bučica. Ove bučice su ipak za naše tržište paprene. Kilogram u prodavnici heks bučica se kreće od 300 dinara pa naviše, pa vi izračunajte ako kupujete skoro 400 kila ovih tegova koliko to vas ispadne. Dok na kupujem prodaje možete da nađete i za dosta jeftinije novce od 260-265 dinara pa naviše. Eto, toliko od mene. Nemojte da zaboravite da ukoliko želite sa mnom da trenirate, to možete da uradite na najjednostavniji mogući način. Kontaktirajte me, vidjet ćete, kontakt je ispod videoklipa u opisu videa. Izložite mi koji je vaš trenažni cilj, ja ću vama kako radim treninge, gde radim treninge, koja je cena mojih treninga i vidjet ćete, veoma brzo ćemo se dogovoriti o našoj budućoj zajedničkoj saradnji. Ako ne možete doći na moje treninge uvek, dakle u svakom trenutku, možete da naručite da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane. I u svakom trenutku možete da naručite i ovaj DVD pod nazivom Iron Core, koji je, pogađate, usmeren na razvoj trbušnjaka i mišića donjeg dela leća. Sve vežbe u ovom DVD-u izvodim s medicinkom, tako da izvolite, naručite vaš primerak još danas. Kao što sam rekao, sve informacije o mojim uslugama kao i moj kontakt nalaze se ispod videoklipa u opisu videa. Vidimo se!